I ovoga jutra najavljujemo dokumentarnu predstavu o našoj poznatoj slikarki Mileni Pavlović-Barili. Tijena Višković, glumica, idejac ovog projekta je sa nama. Naša gošća Tijena, dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro i hvala vam što ste me pozvali u ovako gledanu emisiju. Tijena, predstava San o Mileni je došla, da kažemo, negde iz tvoje ideje, s tim da si sama iz Požarevca. Godinama si prikupljala razne informacije i želela si da nekako se obeleži njen rad i njeno delo. Kako si to zamislila i kako će to izgledati? Ja sam od uvek želela da napravim predstavu o Mileni Pavlović-Barili. Posećivala sam često galeriju u Požarevcu, odakle je Milena i odakle sam ja. I kada je to sazrelo u nekom momentu, pozvala sam prvo Miodraga Kovačevića, istraživača i saradnika. Da bi to mogla da bude i dokumentarna predstava, dakle da sve bude... Jeste, jeste. On nam je puno pomogao jer se bavi istraživanjem Mileninog lika i dela preko 10 godina. Zatim rediteljku Jelenu Bogavac koja je režirala i dramatizovala ovu predstavu. I onda smo ostali deo ekipe okupili. To su mladi glumci Aleksandra Veljković, Marko Panajotović, Jovan Zdravković, Miodrag Kovačević i ja. Igor Marković je video radio koji prati radnju na sceni i Aleksandar Kovačević je osmislio kostime i scenografiju. Kada se igra predstava? Predstava se igra 6. novembra u Ustanovi kulture Vuk Karadžić i time otpočinjemo obeležavanje 110 godina od Mileninog rođenja. Dakle, počinjemo od 5. novembra ove godine do 5. novembra sledeće godine. I to je tih 110 godina. A sada predstava je, kažu, visokopoetski edukativni zapis o životu jedne od najzanimljivijih naših umetnica, a praćena je video radom koji prikazuje likove reprodukcije, dokumenta i pisma umetnice. Jeste, jeste. Mi smo zapravo pravili predstavu na osnovu istinitih događaja, odnosno na osnovu pisama, dnevničkih zapisa, analitičkih tekstova, poezije Milene Pavlović-Barili koja je izuzetna, koju stručnjaci porede sa poezijom Branka Miljkovića. I sve to se nalazi u predstavi. I naravno njen život koji je bio, bilo je puno uspona i padova. I spektra raznih profesija i svega. Jeste, govorilo se o njenim ljubavima, o izložbama, o raznim interesantnim dešavanjima. Zato ne bih mnogo pričala o tome. Volela bih da pozovem sve ljubitelje pozorišta i gledaoce da dođu 6. novembra u Ustanovu kulture Vuk Karadžić i da pogledaju ovu izuzetnu predstavu. I moram da naglasim da smo bili selektovani od strane gospođe Vide Ognjenović na Međunarodnom festivalu u Čortanovcima gde je ansambl osvojio nagradu. Možda nešto kao Milena iz predstave da kaže. Znate li koliko to iritira glumce? Ajde malo glumi, znala sam da će ona pita. Jel imaju neke citate? Može, a može. Mogla bih recimo evo jednu neku pesmu njenu. Može. U jednom kutku mora, spajajući talase sa zvezdama, čekala sam čitavog života. Nosim tajnu ranu i hodam bez svetiljke. Kod god poželi da odem, moram je slediti. Nemam braća. Odlazim sanjajući. Kao priča bez kraja. Pa svaka čast, evo ja skidam kapu i ja to uvek znam da je najteže glumcu kad kažu aj sad malo glumi, ajde budi smešan. Kaže, ajde malo odglumi. Pa ja neću, ja to posebno naplaćujem. Ajde odglumi voditeljka. E to, i to, za to sam plaćena i mogu. Samo to može. Tako je. Tijena, da li je to posebna odgovornost kada se radi jedan dokumentarna predstava? Drugo je kada dobijemo neki tekst, nekako je fikcija, možemo zamislimo likove, možemo da smislimo... Ovdje se radi o konkretnoj ličnosti. Tako je, možemo da smislimo neku psihološku prošlost. O njoj je napisano na desetine knjiga i ona je sama pisala, tako da nije to lako. Jeste, velika je odgovornost i mi smo bili dosledni. Teško je napraviti predstavu. Meni se jako dopada što je Jelena Bogavac pristala da režira i dramatizuje ovo, jer ona se pre svega bavi istraživačkim radom i mi smo istraživali mesecima pre nego što smo ušli u proces. Je li igrana do sada predstava? Je li igrana je 10 puta. Jeste. Kakvi su komentari, kakvi su prvi utisci bili?
Publika je oduševljena i stručnjaci dobili smo izuzetnu preporuku grada Požarevca koji je podržao ovaj projekat. Takođe preporuku dekana Fakulteta likovnih umetnosti i još nekih istoričara umetnosti. I naravno velika podrška nam je, su nam bili ljudi iz Mileninog doma, iz galerije Milene Pavlović-Barili, koji su nam pružili dosta podataka. Da bi to bila dokumentarna predstava. Tijana, hvala najlepše. Evo sve što ostaje na kraju da pozovemo naše gledaoce da 6. novembra u Vuku pogledaju u predstavu, da daju možda neki svoj sud, ali je najvažnije od svega da se podsete i da saznaju možda što nešto nisu znali o našoj najpoznatiji, između ostalog, slikarki Mileni Pavlović-Barili. Hvala najlepše. Hvala.